počinjete udah na nos, tako da vaš udah treba da imate ideju kao da ide kroz palčeve i kroz pod dole. Tom prilikom, znači prvo počinjete sa udahom, onda se podignete ovako lagano na prste, nastavljate udah. U toj poziciji, kad više ne možete da udahnete lagano, raširite ovako ruke, da vam se otvori grudni koš da možete još da udahnete. Zatim u ovoj poziciji uradite pokret bradom na dole pa na gore, da vam se i ovdje još popuni vazduhom. Znači nemojte odavde da uradite ovako pokret, jer to može da vas izbaci iz ravnoteže unazad. I kad udahnete, par trenutaka ne izdišete, skupite lagano šake, spustite se dole, okrenete dlanove nadole i počnete izdah sa onim. I kako lagano izdišete, tako skupljate ruke, znači i tako dalje, i tako dalje, i tako dalje. I onda ruke od prike polako dođu dole. Kada skroz izdahnete, znači lagano još nagnite glavu napred, i onda par trenutaka nemojte odmah da udišete, nego tih par trenutaka pustite ruke i ponovo počnete udah na nos. Znači, još jedno, počinjete udah na nos, kroz palčeve, onda po toj liniji kao da ste se podigli gore, kao da ste se naslonili na tu liniju udaha, podignete se gore na prste, ostanete na prstima, udišete i dalje, širite ruke, brada na gore, ne dišete više, skupite lagano šake, spustite se, okrenete dlanove nadole i tako dalje, tako dalje, dok ne izdahnete i onda to pustite. Probajte par puta to sa otvorenim očima, a onda ovu vežbu bi trebalo raditi sa zatvorenim očima. Znači, trebalo biste da možete da držite ravnotežu dok ste na prstima zatvorenih očiju. Probajte par puta otvorenih očiju.